Od ove emisije gledanje snimaka sa Milanom Miloševićem, zadrugari su pogledali klip o odnosu Maje Marinković, Marka Janjuševića, Janjuša i Filipa Cara. Voditelj je dao reč Janjušu. Prvo ću reći, taj odnos kada je prekinut. Pričat ću kako jeste, neću ga vređati samo zbog njegove majke, nju jako pošte. Ni njegova majka nije za taj odnos, ali ti to njemu ne možeš objasniti. Da li smo se čuli od kada je on sa Majom, vidjet ćemo vremenom. Ja sam otišao na more, ne znam da li sam se vratio ili ne. Neko mi je rekao da je Maja već tu. Dolazio sam u etno selo i sam i sa ćerkom, ali sam vremenom prestao baš zbog toga što su dolazili oni. Jednom prilikom mi je pustio poruku da treba da razgovaramo. Ja nisam odgovorio jer nisam više hteo time da se bavim. Valjda je hteo da pričamo jer je saznao da sam o svemu obavešten. Bio sam par puta i sam da prespavam. Sretao sam par puta, su se i svađali, ali nisam želeo da se mešam, govori je košarkaš. Tvoji drugari su pitali da li Filipa treba da isele, dodao je Filip. Ma da, pitali su u smislu da li je okej da bude tu ili treba da se skloni zbog svega toga što se dešavalo, rekao je Janjuš. A ono upadanje u emisiju dok je Maja tu, dobacio je Karić. Ma tada se znalo da su oni zajedno, da dolazi u etno selo, ja sam došao stvarno da vidim Minu. Ja nikada nisam bio sa njom. Mi smo drugovi, odgovorio je košarkaš. Kako ti je bilo kada si čuo da su zajedno, ali iskreno, upitao ga je voditelj. Ja jesam sa njom završio, ali svakako ne može da se poredi ni jedna veza sa mojom i Majinom. Mi smo dosta se družili napolju, tada sam ja prekinuo sa Majom. Tek kada sam video da su zajedno, sam prestao sa druženjem. Da sam saznao ranije, možda bi bilo drugačije. Ovako sam ja to sam prekinuo. Jeste mi bilo teško, ali svakako sam sa njom završio, odgovorio je Janjuš. Ma sve lažeš, to su šlageri, vikao je Mića. Ma šta lažem čoveče, o čemu pričaš, samo hoćeš da me nerviraš. Ja sam već o tome govorio, ja sam sa tim odnosom prekinuo, posle i kontakt sa njim. Ne zanima me šta će da radi, neka me ne diraju, ja ih sigurno neću spomenuti. Jeste mi bilo čudno, ali raskrstio sam. Ona izgleda i dalje ne kapira šta radi, ali ona misli da je to dobro, misli da će tako da bude sve divno, ali to je njena stvar, ako uđe bit će sa njim, to je sigurno. Njoj je okej što je imala 6 odnosa u realitiju, ali to više nije moja stvar, rekao je Janjuš. Vi se niste prirodnim putem razišli, ti si odabrao stranu i tako raskrstio, pitao je Milan. Izabrao sam ćerku, da, odabrao sam stranu, to mi je bilo najvažnije. Nisam znao zadnjih mjesec dana ni da li je volim ni šta osjećam, ali mi je bilo lakše kada sam izašao. Sada ovdje da je vidim, ne znam kako bih reagovao, jer realno nisam je video od emisija. Ne znam, nije sve jedno, ali jedno znam da nikada nećemo biti zajedno. Neće mi biti sigurno sve jedno, jer ja nisam znao da je istina da je ona abortirala dete. To nisu male stvari, ali ako je to tačno, naravno mi neće biti sve jedno, rekao je Janjuš. Ne znam kako se to računa, ona je bila 3 nedelje trudna, dobacio je car. Kako bre, nije beba, šta vam je, to je plod, to je beba, da se razumemo, rekla je Dalila. Govorio si tada da bi priznao dete, a sada kažeš ako je tako, neće ti biti sve jedno, vikao je Mića.